Posle dve privremene mere koje su donete i koje su vraćene iz Beograda i sadašnje presude u kojoj sudija jasno kaže da se slaže sa tužiocem, ali da presuđuje drugačije, jasno je da je napravljen pritisak na sud, tvrde predstavnici LUS Investmenta. Pritisak ko vrši ne znam, ali ako je privredni apelacioni sud iz Beograda, viši privredni apelacioni sud iz Beograda, dva put vraćao privremenu meru pod meni jako tankim obrazloženjima, a sada se donela ovakva presuda, za mene je adresa da je taj pritisak iz te institucije. To je viši apelacioni sud u Beogradu. Ovaj ponuđač smatra da je utakmica u kupovini Niške pivare bila neravnopravna jer je i stečajni upravnik bio vrlo naklonjen grupi Kapitalni projekti, dogovorivši se s njima neposrednom pogodbom. Oni su se, kako tvrde, početkom avgusta u kancelariji stečajnog upravnika dogovorili i odlučili da povećaju cenu iz prethodne ponude grupe Kapitalni projekti sa 1 000 000 evra na 130 miliona i 10 hiljada dinara, a da o tome nisu obavestili drugog ponuđača, odnosno LUS Investment, čija je ponuda do tog trenutka bila najbolja. To je ključ celog problema i to je netransparentnost i nejednako postupanje prema učesnicima. Sve bi bilo apsolutno urađeno u skladu sa zakonom da je stečajni upravnik, kada je dobio ponudu na 130 miliona i 10 hiljada dinara, obavestio i suprotnu stranu da li ona možda ima bolju ponudu, što se pokazalo kao tačnim. Predstavnici LUS Investmenta takođe tvrde da imaju pouzdana saznanja da grupa Kapitalni projekti posle kupovine Niške pivare ne bi nastavila sa proizvodnjom piva, već da planira da tu napravi tržni centar. Dao sam vam skicu gde se na pivarinom placu vidi Kaufland. A Kaufland gde nameri, verujte mi, ja sam u tom poslu 27 godina, sigurno to i gradi. Prema tome, to je moj odgovor. Upravo zbog toga su predstavnici ove firme sa ovakvim, kako kažu, zakulisnim radnjama hteli da upoznaju nišku javnost i obaveste je da neće odustati od kupovine pivare. Naglašavaju takođe da su već napravili feasibility plan koji predviđa ulaganja od 4 miliona evra, zapošljavanje u startu 88 radnika, početnu proizvodnju piva od 150 hiljada hektolitara godišnje i izdvajanja za republički i gradski budžet. Sve to, tvrdi Dušan Eraković, možemo odmah da potpišemo, a voleli bismo da to, ako može, učini i druga strana.